Nemam šta da obučem, bre. Ti nemaš šta da obučeš? Naravno da nemam. Tebi fali garderoba. Tebi fali garderoba. Pa majke mu ga s 2 plastične kese si došla, imaš 2 šifonjera puna. Pa svaku svadbu koju smo došli kupovali smo novu valjinu. Nemaš šta da obučeš? Neću bre da nosim bre te bre splačine, razumiješ? Nemaš šta? Hoćeš sad da otvorim orman? Hoćeš da otvorim orman da vidimo šta nemaš? Hoćeš li? Hoćeš da otvorim orman? Ma šta bre da otvoriš bre? Sada ti otvorim orman da ti pokažem koliko stvari imaš, koliko nemaš. Hoćeš? Ma ne možeš da mi otvaraš orman bre, jedva sam ga složila bre. Nema ti pada na pamet. Sad ću ti otvorim orman da vidiš šta se... Što da ne otvorim orman? Ne možeš. Ne možeš bre. Stani. Sad ću ja ti pokažem. Čekaj. Šta Sad čekaj. Ajde da mi kupiš što da jede, molim te. Šta bi jede? Molim te, ne mogu spremam danas. Ideš u Smederevo. A Smederevo ide? Ali mi držimo kafanu, gospođo. Ti bi mogla nešto da spremiš. Jer se tigneš iz kreveta. Crkala, majke. Šta radiš do gazarice? Šta radi? A? Ima da ih navuče. Ne znala si kako se zove. Ima da ih navučem, tavan puka ili ajlon. Pa ne možeš da ih naučiš kad su ti tesne. Pa treba da budu tesne, kakve će da budu majkice? Pa ima krv da ti zaustavi sve. Krv će da mi zaustavi. Pa nek mi zaustavi, bre. Treba da mi zaustavi kad sam ovaka stoka debela. Gazarica, što se mučiš toliko? Zato što to vole muškarci, tako da obučiš usko, razumeš da to se puca, razumeš na tebi? Ajde, pojme, čekaj tamo. Nego ima da mi pomogneš, shvataš? Hoću da ti Pa pomoći. naravno hoću da mi pomogneš. Njog će da izađe ovako otkučen. Slušaj, znači kad se uvučem danas, pa kad izađem, mora da bude tesno, a da izgleda knap. Razumeš? Da mi pomogneš. Ću ti pomoći. Pa šta gledaš od hotele? Kreni. Pa ajde, na mene. Ajde, stani ovde iza mene da staneš. Ajde. Pa da makni lepo, mora da pređe preko